I danas igramo Poseven. Opa, nema nikog. Sad ću i ja da stvorim, ne znam gde je. Ne. A i ne ono više reći. Ovo se potrebno vrati. Bili smo 2-3 puta ja, Mira i Sandra. Ja, Mira i Jacika. Po 2-3 dragi. I Ko je još tu? niče ljudi donijeli Sofija. Evo je. I sad igramo Brookhaven. Sad ću oduzmem auto. I evo ja sam ću oduzmem. Ja, ću zavući kod tebe. I evo nastavljamo